Dok ljudi i mašine rade na asfaltiranju ulice, meštani Zabrege, Stanoro Radunović i Miladin Stojanović, koji žive u toj ulici, posmatraju radove i kažu da su zadovoljni. Radunović kaže da izvođaču radova nije lako. Teren je strm i nezgodan, ulice su uske, to pravio kuću kako koji teo i zid kako koji teo. Međutim, to sad nešto smo kao ispomerali vamo tamo, ali... Izgleda da ljudi nisu hteli da daju po deo, je li tako svog... Pa, to su stari, recimo, ljudi, oni su to držali neke međe, neke skladovište, ja znam. A inače, mahom ovi drugi, mlađi tip, oni su... Štulc, kraj, to već posle planina gore i šta kaže, to nema. To je kamen, niti teren i kaže, sve sitan kamen voda kad tu padnu snegovi i kiše, sve nanosi kamen, stalno se kopala ta ulica, stalno levo i desno, traktori su gazili, onda nanosilo i rizlo i kamen i sve, pa i malo i čak i blato i sve. A šta sad, kad stavili ste asfalt, a kad sad počnu kiše i bujice, šta će da bude? Pa sad nekako mora da regulišemo gore, da stavimo kao ležeći policajci nešto, recimo da voda prođe, a da ostane onaj kamen, šljunak što nosi voda s gore, sa brda. Da ne spuste baš sve ni za asfalt. A inače nešto morat ćemo i ručno da čistimo mi, da održavamo stanje. Bilo potrebno da se uradi odavno, mnogo eto sve... Ima su drugi prosperiteti kao tamo vamo i najzad urađena i ta ulica, dobro. Ipak sam zadovoljan, mislim i to. Miladin Stojadinović kaže da Zabrega ima sređene ulice, za asfaltiranje je ostalo veoma malo. Asfaltirano 95%, sigurno ostale još dve ulice, one su kratke, po nekih 50-100 metara, uglavnom fino, lepo. Ja sam, nisam se nadao da će to da asfaltiraju. Mislio sam, to je periferija sela i tu nema od toga ništa, ali eto, desilo se to, dobro je. Iako zaista nije bilo lako ni ljudima, ni mehanizaciji da asfaltiraju ovu izuzetno usku i strmu ulicu, posao je završen kako je planirano, u jednom danu.